Evo, lepi moji, spremam meze. Bezobrazni su ovi, vidite kako su isekli kulen, stvarno nema smisla, ali šta da im radim? Bezobrazluk je bezobrazluk, bolje da sam sama sekla. Ovdje sam stavila deo od mezea. Ovdje sam u štapiće umotala pršutu. Ovo je suvi vrat, pardon. Evo, to je suvi vrat. Ćemo ovako staviti grickalice. Tako da poređam. Samo sam ovako u ovo zamotala suvi vrat. To će slatko da pojedu, verujte mi. Eto, volim tako sve da ukrašavam. To je to. Ovo je goveđa pršuta. E sad, da li ovdje pored ovog cvetića, jedva sam ga umotala. Evo, tako ćemo ovu goveđu pršutu da stavimo. Prelepa je goveđa pršuta, stvarno. Eto. Ovo će baka da pojede. Tako. Ja mislim da je ovo ovako dosta. To ćemo tu. Ovo ćemo sada da pomerimo. Tu ćemo da dodamo još, vidjet ćemo, maslinke i šta treba. Kad nemamo prostora. Ovdje sad punim jaja. Ovdje sam samo senfa, malo soli i žumance i majoneza. To treba tako lepo da se ukrasi od gore, da se, ne znam, da ću stići vremenski, ali moram da stignem. Ljubi vas baka, evo, ovako, jaje, da, evo, punjeno jaje. Taman za ovo je odlično. Eto. Ovo je mozzarella u vlašcu. Znači rolat od mozzarelle i vlašca. Eto. Evo, ovako ćemo malo da ukrasimo ovako. Mala ikebana. Evo tako. Još jedno, ajde. Dosta će to biti. Eto, to je to. Sad prelazimo na ovaj tanjir. Ovo je mesno meze. Sad ćemo ovdje smo stavili ljuti ajvar. Sad ćemo ovo isto da nastavimo ovako sa vlašcem. Bitno je da je to potrošimo, da li će oni jesti ili neće, vidjet ćemo. To. Tako. To je jedna vrsta gotova. Sad ćemo da vidimo da je bakin alkohol.
Evo, sad idemo na... Ovo je dimljeni, ali naš dimljeni kačkavalj, naši proizvode. Eto. Ovo kao da je moje godište. Da li se vidi kako ga ja to... Ne vidi se. Kako ga ja seckam. Ne vidi se ništa. Ne vidi se ništa. Zašto je ovako tvrdo? Sad ćemo ovako kačkavalja, vidi se ovdje, ovako malo dimljenog kačkavalja. Opa. Dimljene, sad ćemo. Neću baš ove okrajke. To, još jedna. Ovo je malo deblji. Baka malo posustaje, ali nema veze. Evo, uživajte. Evo ovako dimljeni. Evo. I sad ćemo još ovog. Šta još imam? Samo da ne zaboravim nešto. Valjda neću zaboraviti. Ne daj se, bako, nemoj da zaboraviš. Evo ovako. Ovo je tu. Ovaj trapist. Ima puno salatice, zato se ne brine bako uopšte. Nazdravlje, bako. Evo sad baka, ja sam kupila ove maslinke pa sam stavila malo u maslinovo ulje. I mogu vam reći, prelepe su. Tamo u prodavnici ne znaju ni da sačuvaju maslinke. Nadam se da će bar deca uzeti koju maslinku neka bude. Ovdje neću da stavljam. Samo u sir idu maslinke. Jel se vidi ovo moje meze? Ne vidi se. Ajde, bako. Da ne zaboravi baka još nešto da stavi što je želela. Ali ima još 2 salate. Eto, to su te 2 salatice. Sad će baka da vam pokaže. Mogla sam... Ne, ovo je meso, neću da mešam. Eto. To su 2 mezea. Ljubi vas baka. Sad će baka to nekako da okrene. Da ne gledate baku, baka nije spremna. Ovo je meze sa sirom i ljutim ajvarom, a ovo je meze sa suhomesnatim i rolovana pršuta u štapićima. Evo, imate svašta. To je ikebana, ljubi vas baka. Eto. Evo u celosti. Nisam sve slikala, taman posla, ovo je samo deo stola. Evo, ovo je jedno meze sa sirom, ljutim ajvarom i punjenim jajima. A ovo je drugo meze suhomesnato i sa vlašcem rolovan sirić malo da ukrasimo. Nisam ni krastavčiće, ništa. Eto, to je to. Ljubi vas baka.